Dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo kratki review 3x3 Yuxin Little Magic Cam kocke. Ovo je kocka koju sam ja koristio nekoliko mjeseci i najbolje vrijeme s ovom kockom je 17 sekundi. Sada imam bolju kocku, tako da sam ovu kocku ostavio samo eto tako da stoji. Evo sada ćemo da prođemo brzo kroz corner cut, znači ima jako dobar corner cut. Evo ovo je 45 stepeni, ona ima gotovo 45 stepeni corner cut, znači jako dobra. Ja sam je podmazao i zbog tog se, pogledajte kako se dobro okreće, stvarno jako dobro. Niska cijena, a jako kvalitetno, znači ne možete naći bolju na tržištu. Uz to ima magnete, tako da bolja kocka jednostavno za cubere koji slažu preko 15 sekundi, sigurno da vam ne treba. To bi bilo to što se tiče ovog kratkog reviewa, ove 3x3 Yuxin Little Magic magnetne kocke. Nadam se da vam se video svidio, ako jeste ostavite like, subscribeujte se na kanal za još mnogo zanimljivih videa koje ćemo postaviti u narednom periodu. Do sljedećeg puta, čao!